Alo. Jesim Bacazare. Dobar večer. Duško Knežević. Jesto. Šta radiš? Evo ti. Evo bi imao od Crne Gore pa se vratio za Beograd. A jeli? Aha. Šta ima? Evo, svašta samo nešto sam radio, završavao, tako. Aha. Čujem da si bio na proslavi kod Raksis banke. Ja. Kako je bilo? Dobro, fin. Dobro. Ja, što nisi došao? Pa nisam mogao, imao sam tu strance u moje Grke, imao sam upravni odbor, Aha, jesu te zvali? Jesu. E, pomenio sam Miloša. Jesu. Mi smo tamo blizu sa licencom za predstavništvo i sa jednom bankom smo oko procenta dosta blizu, znaš. Aha. Gdje ti je Miloš, je li ovdje ili je tamo? Vratio se. A bio je ovdje, ja? Aha. Aj, fin. Vratio se tu. E, vidim onim, onaj ugovor je ispravljen ono kako valja, znaš. Ne bi loše bilo je naše prijatelje da sad malo postakneš. Mada su se oni javili prošle nedelje da nastavimo dalje pregovore, znaš. I navodno su obezbijedili kreditiranje 170 miliona za cijel projekat, znaš, za tu prvu fazu, znaš. E, što šem kome da zovem? E. Ovo ću što sve zovem. E, jer je prošlo vladu sve prostorne izmene kao što su oni tražili, znaš. Aha, šutra ga zovem. Da. Vaš? Gdje si, u Beogradu dolje? Sad sam došao u Beograd. Ne, mislim, ali šutra, gdje si tu ili... A šutra sam u Beograd, da. Tu ćemo se, majstor. Ajde. Javljam se kad se čuje svoje. Da. Bravo bi. Hvala.